hoćeš nauči, a gde da putuješ ti sad odluči. Veliki pozdrav svim mojim pametnim, šarenim bubicama. Da li ste bili vredni i vežbali pisanje od kad smo se videli? Ako niste, ne brinite, jer sam i danas za vas spremila neke nove reči. Vežbajmo pisanje zajedno! Joj, treba da vežbam pisanje, a tako bih rado negde putovala. Hoćemo li da krenemo na jedno lepo putovanje? Hoćemo? Hajde onda da vidimo kako to da izvedemo. Koja su to prevozna sredstva i kako se njihovi nazivi pišu? Baš se radujem. Jupi-du! B-R-O-D. Brod. A-V-I-O-N. A-V-on. Avion. Č-A-M-A-C. Ča-mac. Čamac. A-U-T-O-B-U-S. A-U-to-bus. Autobus. V-O-Z. Voz. T-R-A-K-T-O-R. Traktor. Traktor. H-E-L-I-K-O-P-T-E-R. Helikopter. Helikopter. A-U-T-O-M-O-B-I-L. A-U-to-mo-bil. Automobil. B-I-C-I-K-L. Bicikl. Bicikl. K-A-M-I-O-N. Ka-mi-on. Kamion. To bi bilo sve od mene za danas, drage moje bubilice slatkice. Nadam se da su se nove reči smestile u vaše pametne glavice. Vežbajte pisanje svaki dan. Vidimo se opet uskoro!